Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Clash Royale. Ovo je epizoda 2. Ja sam već snimio epizodu 2, u njoj smo otvarali jedan crown chest i jedan silver chest. Skupili malo trofeja, pokazao sam vam ovaj deck, ali mi se nešto pokvarilo i nije mi se snimilo. Tako da sam morao iz početka. I sada bi trebalo još samo sad bi trebalo da izađe ta epizoda i ovu epizodu ću lepo da je, neću je editovati, nego ću da je postavim onako lepo slikicu na početku, onako ću se malo potruditi oko ove epizode. Sad ne znam šta ćemo da radimo, već sam bio smislio za tu epizodu šta ćemo da radimo, pa onda mi je propalo to. Zato što se nije zapamtio. Ljudi, hoćete vi slobodno ovaj klan Assassin Ninja, to sam i rekao u prošloj epizodi, to je naš klan, svakog ćemo da primimo, nemojte se brinuti i to je to. Evo, odigrat ćemo koji battle, ova epizoda će sad biti mnogo kratka, ali izvinjavam se zbog toga i sad će svaka epizoda imati takvu sliku na početku. Ovo je deck koji sam sastavio. I dobar je deck, stvarno. Ovako ćemo počnemo. Postavit ćemo jednog Hall Ridera i Minion Horde. Pa ćemo malo sačekati, pa ćemo staviti tu i Rage ovako. Ok, dobro. Ovo je dobro ispalo. Ovo je ispalo ipak onako. Skinuo mi je više healtha nego ja njemu. Moram postaviti Barbarian hat. Hat moram da postavim, Goblin. Ali skinuo sam mu sada više. Ili sam mu skinuo isto koji i on meni. Jao, ima Bomb Tower, ne. Bomb Tower me nervira. I to žešće. Ne. Što si postavio to? Što si njivu gladnu pravo kad ti nisam dao? Što si njivu gladnu pravo kad ti nisam dao? Što si njivu gladnu pravo kad ti nisam dao? Što si njivu gladnu pravo kad ti nisam dao? Ljudi, možda počnem i da ubacim neke muzikice u pozadini. Evo, moji minioni su ih sve lepo dočekali. Možda mu uništim kulu. Uništi! Da mu kažemo thanks. Hvala što misli da dobro igram, ali ja sam loš mnogo. Sad ću da probam nešto. Dobro. To je moja teka, izvinite. Moram da idem uskoro na informatiku, zato sam uhvatio odmah da snimam, pa mi se prekinulo. Pa onda sam morao ponovo, pošto nisam htio da vas ostavim bez epizode. A sad samo ću da ispostavim ovo da mi ne stignem uništiti kulu. Imam još 25 sekundi. Možda uspijem ja da mu uništim kulu. Postavit ću Rage kada uradi svoj Rage. Možda tu! Uspeo sam, ljudi. Evo ljudi, ovo je bio jedan battle samo. I to je to, ljudi. Od ove epizode, čekajte samo sekund. To je bilo to od ove epizode. Nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećoj. Ćao!